Anketa je završena, glasanje je završeno 30. septembra. Mi smo tokom oktobra meseca analizirali glasove. Otprilike 537 građana je glasalo. Za prvi predlog uređenja osvetljenja igrališta na raskrsnici Josipa Pančića i Jerine Nikolić glasalo je 66 građana. Uređenje doma penzionera u Gnjilanu 61 glas. Mobilna lekarska ekipa za medicinsku pomoć starim i slabo pokretnim osobama na kružnom putu 159 glasova. I rekonstrukcija javne česme Rizankova česma 63 glasa, što znači da smo došli do zaključka da je mobilna lekarska ekipa za medicinsku pomoć na kružnom putu pobedila i u toku su neke aktivnosti na sprovođenju tog projekta. Pojavio se u međuvremenu i poziv od strane programa reforme poreza na imovinu, tako da ćemo mi aplicirati ovim projektom za sredstva u iznosu od 40%, naravno koliko prođemo, i naredne godine taj projekat biće sproveden.